Tebe ljudi, ovdje je Jurassic World Blue i da, vidi što sam dobio, dobio sam PS4 Pro, ali igricu. I tako je, dobio sam Jurassic World Evolution, to, ovdje možeš da praviš svoj park, ovdje, evo tu ti je park, dinosauri se pobinju i pojede ljudi, i koliko im treba mesta da imaju prostred, šumi i sve to. Evo ovdje ima samo jedan player, upravljač i bilo šta, i tako sve. Evo, vidi kako je dobar. Sada vidim kako je iznutra. Evo disk, samo ne znam zašto nemam upusni, imam samo ovo. Ovdje smo inače naručili ovo PS4 Pro igricu za Jurassic World Evolution. I ja sam samo ovo dobio. Ali, ja već znam kako da igram. Video sam od drugih ljudi, na primjer youtuberi, ne znam koji vi gledajte youtuberi, ali konačno se meni san ostvario, dobio sam PS4 Pro. Jedino što je najsmešno, kad je stiglo ovde, mislim nije ovde odmah sada stiglo, zato što tu nema, nego je stiglo u Srbiji, a ja sam u Austriji. I tako, jedino što je najsmešno je moj tata je uporno igrao igricu. I onda sam ja čudio, kako, nemaš disk, kako možeš da igraš? I onda rekao je da se neke igrici već instalirane. I on je sve rekao koji volim te igrice. Evo sad ću reći. Evo ima Call of Duty Black Ops 3, GTA 5, imam dva GTA 5. Imam na PC 3 i na PC 4. I šta još? Titanfall 2, Battlefield 1, Call of Duty, drugi svjetski rat i neke trkačke, ne znam šta. Video sam kako je tata igrao neku trku i nije mogao ovako. Rekao je, jo ma da, neću više sad igram. Kad ti dođeš, Aleksa, ti igre. I tako. Samo sam hteo da kažem da sam dobio igricu i da je to super. I ne znam kada ću se vratiti iz Austrije kući u Srbiju. Ali, kad se budem vratio, snimit ću kako igram neke od te igrice ili nešto tako, multiplayer. Ali čekaj, sada imam ovo. Sad će mi uskoro doći i slušalice za mikrofonom. I da, i onda mogu da pričam sa drugim ljudima u svetu kako se dogovorim, kako ćemo ubiti sve ljudi. Naprimjer, najviše igram na Black Ops i tamo se inače dogovaraš ili Call of Duty, drugi svjetski rat i tako sve nešto. Da, to je sve bilo za danas. Dajte like i subscribe-ite, kliknite ono zvono da ne propustite ni jedan video koji ja postavim na YouTube-u. I da, to je sve bilo za danas i doviđenja.